posudu za mešanje sipamo 500 ml mineralne vode. Dodajemo zatim 250 ml jogurta, 1 kašiku soli i 10 g praška za pecivo. Sad sve to promešamo, pa dodamo 800 g mekog brašna i opet sve mešamo. Pošto smo sve sjedinili, dodajemo 200 g brašna i nastavljamo da mesimo. Kada pokupimo svo brašno, pred kraj mešanja, uzmemo ovako u šaku malo ulja, to je otprilike neki 20 ml i ovo testo još dodatno premesimo. Ovako premešano testo, pokriveno kesom, ostavljamo da odstoji 20 do 30 minuta. Po stolu pospemo brašno, a zatim testo izvadimo. Malo ćemo ga premesiti, a zatim ćemo ga podeliti na jednake delove. Ja ću deliti na 8 delova, a vi možete da podelite na onoliko delova koliko želite. Pospemo sa dosta brašna i sad svaki ovaj deo premesimo u loptu. Uzmemo zatim ovako jednu tacnu i na nju stavimo ove loptice. Stavimo na tacnu kako bismo loptice mogli da sklonimo sa stola da nam ne smetaju. Pospemo ih sa dosta brašna kako se ne bi sušile od gore. Otopili smo maslac i ostavljamo ga da se prohladi. Umesto njega možete da koristite margarin. Uzimamo ovako jednu jufkicu testa, pa ćemo je malo prvo rukom ovako raširiti, a zatim i oklagiju. Ovo brašno koje ste koristili ne morate da čistite sa stola. Testo razvlačite što više i što tanje možete. Premažemo ovako maslacem, pa ćemo testo preklapati. Evo baš odavde. Opet premažemo i opet preklopimo. Malo ove ivice stisnemo i odložimo sa strane. Ovaj postupak ćemo ponavljati sa svim delovima testa. Koristite dosta brašna kako vam se testo ne bi lepilo i ako vam se desi da pukne, nije ništa strašno. Pošto smo završili, uzimamo ove naše paketiće i slažemo ih ovako na brašnom posutu tacnu. Preko ćemo staviti kesu, opet da nam se ne bi sušili, i stavljamo u frižider 15 minuta da odstoje. Uzimamo jedan po jedan paketić i razvlačimo ponovo. Malo gore dole, a malo i levo desno. Kada razvučemo otprilike neki ovako kvadrat, 20 puta 20, opet ćemo testo presaviti. Višak brašna odstranite. I opet stavljamo sa strane. Isti postupak ponavljamo sa svim delovima testa.
Pošto smo taj deo uradili, uzimamo sad opet jedan po jedan deo i razvlačimo otprilike na neku dimenziju 15 puta 15 cm ili nešto slično. Ne morate baš jako precizno. Pošto ovako razvučemo, stavljamo punjenje od sira. Može to biti bilo koji sir, bilo da je sitni, zrnasti, feta, stari, mladi, čak i kačkavalj. Stavite ovako više na sredinu da kada preklopimo i bude se peklo, da nam ne curi. Ovako prstima zatvorite i stavite sa strane ili odmah u pleh. Pošto završimo, prebacimo ih u pleh, umutimo jedno žumance sa jednom kašikom mleka i time premažemo. Od gore možemo da pospemo raznim semenkama ili morskom solju. Dok ovo radimo, rena nam se zagreva na 200 stepeni. A zatim ih nosimo da se peku. Pogačice su nam se ispekle, vreme pečenja je 30 minuta, ostavljamo ih da se prohlade pa ćemo ih poslužiti.